Stream, da, tipo, se... Jesi? Daj, kak se zoveš? Sam mi reci. Ajde! Kako se zoveš na Discordu? Kako se zoveš na Discordu? Alo! Kako se... Trebam te na Discordu, nemam te. Kaj? Ti si ono Vision Team, ono klan. Nisam ja u Vision Teamu. Ne, u Vision kao klan. Ne, nisam. Ok, kako zoveš? Ti ni... Sve malo. Da. Dobro, ti ni. Ti ni F... Dobro. I, I... Dobro. S, H, Y. Tri, sedam, tri, šest. Aha. A ne mogu na kompu. A ne mogu na kompu. Kako ne možeš na kompu? Ne mogu. Sabaj se. Ne mogu. Kako? Zato što moram se prijaviti, a meni se ne da. Kje sam onda I ready? Možda ti lajkam. A ne mogu ni to. Ne možeš. Možda ti lajkam. A ne mogu ni to. Ne možeš. Možda ti lajkam. A ne mogu ni to. Ne možeš. Možda ti lajkam. A ne mogu ni to. Ajde. Hoćeš li ti ready? Alo. A? Kako je bilo lepo? Evo, ready sam. Daj se ono smiri. Yo. Koliko imaš subscribera? Ne, koliko? Ono, baš ono, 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 ono. Daj reci, ne budi peder. Reci, ne budi peder. Reci, ne budi peder. Reci, ne budi peder. Aj, pogledaj moj live stream, da li ti seckam? Haj. Na trenutku, samo pogledaj moj live stream. Šta ćeš pogledat? Pogledaj moj live stream, na trenutak. Ja, pogledao sam ga. I jao, kako ti laga. Dobro, evo, sad pogledaj, sad ne seckam. Da secka, bome. I'm more